Prvi put radim onu dramu i mogu vam kažem da je mnogo teško. Baš je teško. Pre svega, mislim, ovo što smo mi radili je prozni tekst, nije uopšte dramski tekst. I onda je pre svega bila i velika muka. Kako sad nas dvoje da napravimo dramski tekst od toga? Kako da ima svoj početak, sredinu, kraj, svim zapletima I onda u jednom trenutku valjda dođete u trenutak kad kažete možda i ne treba da ima sve to. Možda je, kako da kažem, šta je meni najteže bilo, a opet najveća škola u svemu ovome, kako ja sam mlađi od Dunje, pritom 60 godina okruglo. Lepo tebe. Lepo. Kako da nas dvoje nađemo zajednički ritam, životni ritam neki, duhovni ritam. I to je baš bilo teško, ali da, i onda se ja nađem u toj nekoj divnoj poziciji, ja shvatim da ljudi koji su od mene toliko stariji, taj usporeni način života je nešto njihovo jedinstveno. Ja nju gledam svaki dan, koja je svaki dan nasmejana, a ja koji sam svaki dan nervozan, ja kažem, ubre, pa njoj je mnogo bolje nego meni. I onda posle nekog vremena prihvatim taj neki ritam i tempo i eto, tako napravimo. Mnogo više neke životne škole nego pozorišne. Nekako sam ja se možda više i fokusirao na to, da od Dunje naučim neke stvari o tome kako živeti. Ali kako živeti nasmejan, a ne sa tom silnom nevozom. A pozorište smo zajedno nekako našli. Mislim da smo uspjeli da nađemo spoj između, jel te, sada mene koji sam mlađi i njeko je starije, da nađemo neku granicu, eto.